meni je pripala čast da vam ja uložim ovu nagradu za životno delo, da vam zahvalim što ćete biti u Nišu. Hvala za ovo priznanje, ste pokazali. Jednog toplog dana, usred guste šume, medved ispri medni sok. Uhvati ta covu s njome, poče igrati rok. Oko njih se brzo sakupi. Sutra će biti jedan drugačiji koncert. Prvi put ju grupa nastupa sa jednim simfonijskim orkestrom. To je nešto što smo na neki način dugo već želeli. Ovo nam je prvi, kako da kažem, zajednički nastup sa tako velikim orkestrom. Samo da kažem u vezi ovog priznanja da je ono uvek dobro došlo. Stimuliše nas da i dalje nastavimo da radimo ono što najbolje znamo i umemo. I zaista hvala gradu Nišu što je prepoznao da je došao taj trenutak. Ona mu se